Pa imali ste prilike da vidite naše učenike, danas je, kao što ste rekli, treći dan završnog ispita, na redu je kombinovani test, protekla su dva dana, bio je maternji jezik prvo, zatim matematika i danas je kombinovani, bez većih problema. U našoj školi je po proceduri sproveden završni ispit i danas treći dan se sprovodi kombinovani test. Verujem da su svi učenici zadovoljni i nismo od njih čuli da je bilo nekih većih problema prilikom rešavanja zadataka u protekla dva dana. Test je prilagođen situaciju u kojoj su se našli naši učenici i naši nastavnici i s obzirom na situaciju i ljudi koji su formirali te testove imali su razumevanja. Što se tiče recimo ovog dana, kažu neki da je to možda i najteži test, zato što je sastavljen iz nekoliko predmeta. Pa sad je to diskutabilno, nekom je lakši maternji, nekom je lakša matematika, kako kome šta odgovara, ne možemo tako to da delimo. U principu svi su podjednako teški, a u ovom slučaju kad su naši učenici u pitanju, vidim da nije bilo većih problema, pa možemo da kažemo da su podjednako laki bili za rešavanje. Da kažemo brojčano koliko je učestvovalo u ovom testu? Kod nas je steklo pravo da izađe na završni ispit 60 učenika, s tim što je samo prvi dan polagalo svih 60. Imali smo zdravstvene tegobe kad je jedna naša učenica u pitanju, ona je drugog dana morala da odsustvuje i danas je takođe odsutna, pa ćemo za nju obezbediti mogućnost da ona nastavi polaganje ovog završnog ispita u sledećem roku u avgustu. I da kažemo o proceduru dalju kako ide za recimo preliminarni. Da, preliminarni rezultati će biti u nedelju, a tada će imati i roditelji priliku da ulože žalbe sa našim đacima, svojim decom, ukoliko smatruju da su u nekom delu sabiranja bodova ili pregledanje tih testova bili oštećeni. Nakon toga očekuju se i oni konačni rezultati, zatim popunjavanje lista želja i dalje upisi u srednje škole.